Pa ovo snimalo uopšte. Dok je... Šta sam htjela još da kažem? Majstori... Dobro jutro ljudi, evo ja da vam se javim, hvala vam svima na divnim čestitkama, ali hvala vam svima, zaista divni ste, preplavili ste me porukama dok sam bila u porodilištu. Ja vam se javljam iz stana koji još uvek nije gotov. Kao što čujete, dole se i u zgradi nešto radi. Ono što čekamo jeste stolar koji je trebalo danas da dođe, ali opet nas je naravno odložio. Danas je inače 5. decembar, moj rođendan, pa rekao da probam malo nešto da vam snimim u decembru, da ne bude da sam se isključila skroz, jer zaista nema potrebe, jer je Rogan super, super beba i 10 sati je, moja deca i dalje spavaju. Tara je kod kuće, nešto je kilava, ali imala naporne 2 nedelje, pošto je dok sam bila u porodilištu nije imao ko da je čuva. Sutra će doći Marija, pa ćemo malo ispričati kako je protekao ceo porođaj za one koje to zanima, kako mi je bilo. Ovaj put je prošlo mnogo bolje, Roga nema sapet jezik, nema rupicu na srcu, sve je okej. Okay. Pošto neće biti nekog sadržaja u ovom decembru, jer sam ja vezana za kuću, Marija će vam snimati vlog iz Istanbula kada ode oko 20. decembra. Ja ću onda da se baziram u ovom vlogu na neke kućne stvari. Znam da vas sve to zanimalo i ja sam vama rekla da mi je glupo da vam snimam svoj WC, tako da kupatila neću snimati, nemojte se ljutiti. U svakom slučaju, mi smo radili renoviranje stana, u stvari adaptaciju celog stana, a sve je počelo od ostrva. Ko nas prati, zna. Ja sam htjela da napravim ostrvo, međutim, po projektu u ovom stanu ostrvo baš i nije bilo moguće zbog nekih nosećih zidova. Onda smo shvatili da treba da se srede svi ovi fan coili u stanu, ovi što duvaju nenormalno i zaglušuju zvuk. Da sve to treba se očisti, da treba se prekreći, da treba se prebaci deca u veću sobu, Nikola i ja u manju. Tako da smo to i uradili i probili smo terasu iza mene, ne znam da li se sećate, mi sad nemamo ni zavese, ja čekam u jedan da mi dođu zavese, pa ću vam i to, zavese i roletne. Tamo se sećate su bile one draperije kao. I pa te draperije su bile stare već 10 godina i ja sam odlučila da ih bacim, a iza tih draperija je bila terasa koja je nama služila za ostavljanje svega nepotrebnog. Tako da smo to probili i tamo smo napravili kuhinju. Ako možete da je vidite, ona još uvek nije gotova, recimo da je ona nekih 70%. Tako da ja čekam ljude iz Mara Homa koje sam odabrala. Objasnit ću vam, uzeli smo ovaj put roletne, a ne draperije, upravo zbog životinja, jer su životinje prolazile onako iza draperija i iza zavesa. I znate sami ko ima životinje, to je stvarno bilo non stop na čišćenju, onda kad nesem draperije na čišćenje, one se skrate po santimetar, fleke se neke i ne skinu, tako sam odlučila njih da bacim i bukvalno da uzmem roletne. To ću vam snimati, a snimat ću vam ovih dana ako stolar dođe i donese ostrvo. Nadam se da će to isto super da ispadne i čekamo još elemente u kupatilima. Dobila sam dve stvari. Evo račun. Bože, na što ličim, izvinite, stvarno nemam, iskreno vam kažem, izbacila sam onaj svoj veliki šminkirski sto, tako da nemam sto.
U kupatilu sam naručila, evo ovdje iza mene je, oprostite, ovdje iza mene je onaj kao element kupatilski sa dva lavaboa, da Tara i ja imamo svaka po svoj lavabo, ali ona ne može da stane, ovaj knapije, mora da se izvali nova kada. Plače mi se. Nek su mi ovo najgori problemi u životu. Stvarno vam se izvinjam što izgledam ovako kao ovaj prava dojilja. Proizvođač domaćeg mlijeka. Sestra mi je otišla do Sefore pa mi je uzela još jedan onaj farsali što sam rekla da mi je strava. Ovo mi je stvarno jedna od najboljih stvari. Kako, zašto, ne znam. Ljudi, meni ta šminka stoji, legne. Čim, ovaj, kad god stavim ovo, tako da sam prezadovoljna. I uzela mi je ovaj tonik, onaj sa retinolom. Koliko sam shvatila, ovo mogu da koristim dok je zima. Ne valja se koristi kad krene sunce. Ljudi iz Rav Nakita su mi poslali ovaj divan lančić sa Tarom, Tarinim i Roganovim imenom, jer sam Tarin ovaj, bila slomila i onda sam im pisala, da oni su rekli da pošaljem da mi poprave, ja nikad nisam poslala i onda mi je ovo stiglo na kućnu adresu. Stvarno su jako zlatni i mnogo su slatki i ovaj, ko želi da pogleda šta oni rade, ostavit ću vam link ispod ovog vloga ako ga kada montiram. Ovo sam želela dugo, mislim da sam vam to i rekla. Mi smo dobile, Marija i ja, PR paket. Dobili smo uzorke iz Kielsa. I onda sam ja se oduševila sa ovim uljem noćnim i dnevnim, jutarnjim. Nisam neki ovaj bloger, izvinite. Tako da sam uzela ovaj Daily Reviving koncentrat. Mi smo dobili bilo one male bočice. Ja sam to cedila. Ovi, i onda sam shvatila mi stvarno, kao što vidite, stvarno dobro. Nemojte mene da gledate, ja stvarno trenutno nisam ovaj reprezentativna. I uzela sam isti taj noćni Midnight Recovery koncentrat. Nikola mi je otišao, ja ne izlazim, a onda smo dobio na poklon i Turmeric Cranberry Seed Energizing Radiance Mask. I ovaj, rekao mi da su pokušali svašta nešto da mu ovaj, još prodaju, ali on je rekao da u životu toliko nije para ostavio na kozmetiku za, ne za sebe, nego za bilo koga. A sve to je stiglo u ovoj divnoj kutiji. A žao mi, boga mi da bacim u kesu, u nju ću da trpam ove čepove, čepse, handicap. I ono što još čekam, Lindex sam vam pokazala. Super mi je iskustvo sa kupovinom, stiglo je sve u roku od 4 dana, donela mi je žena na kuću iz pošte, samo što su oni meni javili da od 4 naručene stvari 3 nemaju u stok ili u skladištu, međutim stigle su mi 2 stvari, a to sam već snimila, a danas mi je stigla poruka od City Expressa da mogu da očekujem toku dana, evo. I od Zare, nadam se da vidite. Pa ću vam, eto, i to snimiti. To su moje male kućne radosti i radinosti. A sljedeće što ću vam snimiti jeste što sam to uzela iz Zare. Ne znam što zašto sam uzela. Što se tiče moje debljine, bila sam, sad sam gledala ovaj snimak koji sam vam prvi snimila. Bože, na što ličim. A kad pogledam ovaj, isto ću reći, Bože, na što ličim. A onda ću se možda šminkati za kad dođe Marija. Ja sam prvi put sad nešto naručila iz Zara. Jaj. Pa molim lepo. Znači, oh, ubacim ga. Joj, koliko je slatko. Ok, ovo je prelepo. Ovo je bilo, ovo je, mislim, ovo su pošasti crnog petka. Mislim, sedim kod kuće, ljudi, šta da radim? Moram da nešto radim. Ovo je bilo 3790, pretpostavljam da je onda bilo upola cene. Ovo je pre slatko, naravno veliko mu je ovo za 3 mjeseca, ali ja ću ga uvući u to. Onda jedna haljina.
broj L. Možda je trebala XL. I još jedna haljina. Uopšte ne znam, ja uopšte ne znam šta će meni ovo, ali eto, ovaj, naravno Elija, ne brinite, ali me jako uzbuđuje kad mi stigne ovaj paket na kućnu adresu, a sad sam, ovaj, malo pre sam vas pitala da li znate da li da naručujem one kao trenerke od... džemper trenerke preko onih sajtova, ali umeđu vremenu, pošto mi je naravno bilo dosadno, jer Rogan spava sve vreme, sise pa spava, onda sam naručila džemper trenerku crnu, iako nisam želela crnu sa Zare, pa će ona stići za koji dan. Rašo, ima li kraja? Ima li kraja ovoj kuhinji? Jesam spomenula da je Medieval pao. I umalo ubio mog muža, nevenčanog. Sad ćemo da vidimo da ćemo uspeti da rešimo. Sada te pitam, kako si uspela da ti beba bude toliko lepa? Beba da mi, je li mi lepa beba? Kako je slatka, nije pa mi dala da se snimam s njom, zaspala mi ovde, ja sam htjela da se snimam, ona mi nije dala. Pa nije, liči na Đurađa, zar ne liči na Đurađa, ha? Pa ličim ona u stanciju. Pa ništa, moram ja da budem debela u kadru. To sam posle porođa. Šta ti fali? Šta ti fali? Ne znam ni šta sam snimala, iskreno. Toliko sam bila u magnovenju kad sam se vratila iz porodilišta. Bilo mi je strašno bez stare u porodilištu, plakala sam. Deca ne smiju da uđu u porodilište, pa mi je Nikola doveo treći dan od porođaja dole da je vidim. Ja sam tu plakala, ona se nije nešto uzbudila. Mada je u nekom... je tako. Ali je, da, ali mislim, u posebnom je emotivnom stanju, ne mogu da kažem da je, mislim, lepo ga prihvatila, ljubi ga, mazi ga, stalno hoće da ga vidi, da ga gura u kolicima, sve, ali sad da je sad kao, da mislim da je super, da se super osjeća, mislim da ne, jer stalno plače i onako, baš je svađalački nastrojena. Tako da sigurno ima neki problem. A kako ti sad, ti svesno posvećuješ pažnju? Kako sad, kako ti delaš pa, trudim se, ali je nekad toliko bezobrazno da moram da vičem. I žao mi je, ali stvarno ne mogu, stalno pričam, jer mi s njom rešavamo probleme pričom, ne tučemo je, ali sad ga baš ga pretera nekad, onda se dera, pa mi bude žao. Ja znam. A šta da radim, mislim, ne mogu da je pustim da radi šta hoće, ali tako ne mogu. Pa imaš mislim, mi imamo kanal o majčinstvu i roditeljstvu, pa te neke principe prosto možeš ovde da kažeš, da podeliš. Pa da odmah neko piše da kako, da ti gareš, ne pa mogu moje, moram da se deru. Porođaj ovaj drugi mi bio mnogo lakše, ovaj put sam u spinal dobila i epidural, tako da apsolutno ništa nisam osetila. Šta je bilo ono s kateterom, jesi imala sad problem? Kateter su došli da mi stave, u 8 je bilo zakazan carski, one su došli u 7:30 s kateterom, ja sam rekla, ne, Zečević je rekao da mi date dole, onda su one tražile odobrenje od Zečevića, pa sam ja zvala Zečevića, pa je on rekao, nemojte davati kateter, jer sam, naravno, sam od vas čula, jer ste vi tražili isto da dobijete, mislim, kad vam već daju spinal. Tako da sam uspela, dali su mi dole kad su me omamili, a pošto sam dobila i epidural, nisam osetila čak ni ono, znaš, ono, pre sam u spinalu sam bila osetila kako mi seče. Aha. Sad nisam ni to osetila, apsolutno ništa, mrtvo telo skroz. I lakše su me omamili, mada sam bila onako poprilično stegnuta, sam znala sam šta sledi i naravno plašila sam se do poslednjeg momenta, dalje beba zdrava, dalje sve okej, okay, ako sam radila onaj Livia test. Sve, imala sam strahove, valjda, koji su najnormalniji. I onda kad su ga izvukli, bukvalno, i stavili na mene, rekla sam, Bože, koliko si me namučio, to je prvo što sam rekla. Tetu. Aj, si shvatila kako je prelep? Pa nisam, jer je bio natečen od onakog hormona, znaš kakve su bebe, onako, baš je... Meni je baš bio prelep. I pritom i kao ni Tara, nisam mogla ga povežem sa sobom uopšte. Znaš, kad izvučeš bebu uopšte, kao da tuđa. Nisam mogla ga povežem ni sa mnom, ni sa Nikolom. Majke mi, jako mi je čudan bio. Najviše mi liči na Đuru. Ono, mogla sam sa Milanom da ga povedam. Što sa Milanom kad Đura liči na mene? Pa ne sam kao. Pa da mi nisi ti. Ne znam kako bi mogla. Ove,
I pošto je trudnoća bila tako naporna poprilično, s bebom je sve bilo u savršenom redu, niti imala sapet jezik, niti ima šum na srcu. Skroz ok, ja sam se stalno, svaki dan sam čekala kad neko, mimoza nije bila tu, i svaki dan sam čekala kad neko uđe da mi nešto saopšti, međutim, apsolutno ništa. Mleko je krenulo odmah posle operacije, bukvalno posle sat vremena kolostrum je krenuo, doneli su mi ga na sisu, on je odmah uhvatio sisu, ragade mi je, sisu, dojku, izvinite, dojku. Ragade mi je napravio, ali ja to nisam videla jer je on meni bio sve vreme na grudima, rekle su mi sestre, videle su stvari, ja nisam osetila, mislim, bolelo me, naravno me bolelo, ali... To boli tri dana pa prođe, boli katastrofa i... Da. Imala sam, da, umeđu vremenu sam imala tri cimerke koje su strava, veliki pozdrav za njih ili saveta, javi mi se, otvori Instagram. Ana, veliki pozdrav za tebe i Maro, s tobom se čujem redovno, za tebe, im pogledaj neki naš video, molim te. A to veliki fanovi YouTube-a, pričali smo do pola noći, ono, šta sve pratimo na YouTube-u. Vraćamo se na dojenje, mleka sam imala, naravno, nadošlo mi je, molila sam Nikolu mi donese pumpicu, jer on nije mogao da izvuče, naravno, sve. I svelo se na to da je beba na kraju bila sve vreme sa mnom, jer su mi rekli da mu neće davati dohranu. Jer lepo sisa, tako da je on poslednje dva dana je bilo ko baby friendly, iako znate šta ja mislim u baby friendly-u, ali... I kako si se snašla? Pa on spava ko tara, znaš, nije ono da kmeči pa uznemirava ovu devojku pored, ali evo ga, mjauče, a ove sestre su mi rekle, pošto su, one su dolazile i odnosile mi kao odmorite malo, stvarno kao previše se dajete, mislim dajete, ja ležim. A Kristina? Mislim, šta ležim i on me sisa, ono šta radim po rodištu, jedem plazmu na kvarnu. Još to je bilo strašno. Nisi bila gladna? Nisu mi dali 48 sati, prvo 24 sata ništa, onda, pa da nisam i suhu bez rezanaca. Znači bujon. Onaj, kako se zove, onaj griz na vodi. Tako da, eto, nisam ovaj drugi put, nisam imala uopšte problem sa dojenjem. Starom sam se morala sa silikonskom naviknuti. Ja moram da kažem da je Kristina poseban car. Kad sam ja došla prvi put kod nje, a njoj nije stigo namještaj, ja mislim da bi ja odlepila. Ja bi majstora obesila na terazijama. Ne, point je da sam se ja nasilno uselila ovde. Ovde je bio dva dana pred porođaj, ljudi, ovde je bio haos. Ovo su bile sve kutije. Pa ti se sećaš. Sad je prelepo. Ti si bila ovde, nije bilo ništa. Jer da se nisam uselila nasilno, nijedan majstor, ne Bane, Bane se završio u roku, to je izvođač, a svi ovi ostali stolari, ali Bane mi sad radi i kao električar i kao vodovođija, znači sve ovo što ovi neće da urade, radi Bane, Bane dolazi dalje, Bane uvek može. Tako da Bane popunjava njihove rupe, ali... Mislim, skoro je gotovo. Mislim, okačila si zavese, imaš navešta i prelepo je čoveče. Zavese posle. Ko nije žive u stanu bez zavesa, on ne zna kakva je ovo sreća. Ne zna kakva je to tuga kad nemaš zavese. Kakva je ovo sreća, da. Jako sam, a posebno sam ponosna što sam uzela ovaj rol. Mnogo mi se sviđaju. Ovaj rol sistem. U kuhinji su stravaći, to isto, nije isto, nije da, ali tamo mi je sad element su mi stavili, pa moram da čekam u Kristinu iz Mare Home da dođe da mi malo skrati jednu. Jedan RAW sistem, ali to ću vam snimiti telefonom, jer će mi Mara uzeti kameru, mora da ide u Istanbul da snimi vlog. Mora da ide u Istanbul. Nasilno sam se uselila zato što bi u suprotnom otišla na Novi Beograd sa bebom, kod mame u stan, gde isto opet nemam nikakve uslove za nas četvora. Tara je povraćala, to vam nisam rekla, vozeći se kolima od Novog Beograda do vrtića. I to je meni, baš mi je postalo to jako strašno i emotivno naporno. Bilo mi mnogo žao, a da ostane sa mnom, ja nisam bila ni za što, ono, poslednjih dana pred porođaj. Tako da sam jedva čekala da se vratim ovde u stan kakav god. Ovo plače, plače ko Tara. Malo više plače nego Tara. Ovo plakanje? Da. Okay. Krenuli su na grčevi i da, htjela sam kažem, Infocall mu jako slabo radi. A bio Gaju si probala? Dajem sad bio Gaju, a Infocall na njemu, Tari sećam se, ono, Tara lizne i umiri se, a on, ne, mislim, nije ni on nešto da vrišti, nešto, nego se onako, snimila sam ti. On viče, sladak. Dobro, oni ne plaču, ono kao plaču, oni ovako... Ne znam, deca su mi mutala. Na koga, Bože?
Znaš kako je Neva se smirivala? Znam, na tvojim rukama. Ne na mojim, na Milanovim. On je ovako stavio i stomak ovako na ruku i tako je drži kao visi ruke. A i on se umiri kad leži na nama, ali ti znaš šta mi mislimo o nošenju. Jer svakako ću da ga nosim s 20 kila. Ona je izvela Radoja. Mogu, odmah ga uvatila. Debu, malo. Psiho slučaj. Nemam ja ništa protiv nosa, niti ja mislim možeš nego navikneš protiv na ruke. Protiv nosanja. Protiv nošenja. Ali ovaj, svakako će čim napuni godinu i po da mi traže da ga nosim. Tako da ću da se prištedim dok ima 3 do 10 kila, ja ću svakako da je nosim. Svakako nosim Taru i sada. Da mama si će poljodila da me nosiš. A meni Neva kaže, mogu kod tebe u stomak i ljudi zaspu meni na stomaku i gura ovo dvoje. Mogu kod tebe u stomak, brate, nosili, 3 godine. Nosili na ruke, ne nosili, nosit ćete, sve jedno vam je. Tako da evo, ja ću se prištedi. Aj, prištedi se i pokloni ženama ako nemaš više ništa. Aj, izvolaj ti nešto reci, pošto sediš tu. Šta ja ću ti... u tvom blogu? Aj, ćao! A dosadno sam sama, zato sam te zvala. A ja sam ti super, iza stoji mi blej. Pritom se stvarno izvinjavam, evo našminkala sam se prvi put pa sam mjesec dana. Naš, našta ličim. Pritom sam pokazala ovdje ona ulja iz Skillsa. I ovako snimam se i ovako... A, nije još počela da deluje. Kao antireklama za... Još da usmrdi iz uspira. Za recovering oil. Sva sreća, ej, pa ne srađim s kjesom, ubili bi me, ej! E, dobro, pošto je ovaj bebeći porođilački vlog... Tak vidiš se slatko. Pa preslatko ima, Kristina ima poklon za vas od Aventa, pošto sve Aventovo koristi, apsolutno sve. Ima poklon za 4 vas, naravno sam koristila, kad je to bilo. Ovaj, ti si sad nova zvezda našeg YouTube kanala. Ja ću samo da sedim u kadru i da ćutim. Nem je ventilator. Ovaj, od Aventa 4 vas možete da dobijete, pa ovo je toliko slatko. Idu praznici i onda vam poklanjamo 4 ove životinjice sa dudom. Ali hoćemo to u Instagram postu. Maro, ti si glavna ja za... Ja sam administrator poklona. Znači, kad se okači ovaj vlog koji će Kristina okačiti, mi ćemo na Instagramu okačiti post za giveaway, idite na Instagram, prijavite se, izlačimo dobitnicu u roku od 3 dana. Naravno, morate da spratite i ovdje i tamo. Žao mi je. Veštica. Elem, bila sam do jutra sam bila super emotivna. Mnogo bolje raspoloženije, jer ovaj put, zato što je valjda drugi put, znam da mi život neće stati, znam da ništa neću propustiti i znam da će mi u životu biti samo bolje, da ću biti srećnije i zadovoljnije. I to je poruka za sve mame koje ovaj, čekaju prvo dete, da znate, i da je skroz normalno. Drugo, imam balunge od pre 2 dana, hormonske, znojim se ko krete, znači, ja se inače ne znojim i onda meni to jako strašno. Znači, sve mi bude oko curim i znoj, a onda mi Nikola kaže, evo, doći će ti Marija, pojaši nju i pošalja mi sliku feminisan, kako zove onaj lek, protiv... Valunga. Inače, opet sam se ukočila, kao nisam pod stresom, opuštena sam, ali ne možeš biti da nisi pod stresom, imaš malo, brate, mali ja život. Ja sam se ukočila 2 puta za mjesec dana. Tako da sam sinoć bila na terapeutskoj masaži, znam da nije preporučljiva kad je donje u pitanju, ali mi je važnije da budem normalna i mogu da dignem bebu. Tako sam bila pola sata sinoć da me iskrcka. Ja imam update, kupila sam mašinu za sušenje veša i to mi je, muž mi to kupi i to mi je nova ljubav u životu. Znaš koliko sam srećna. Da. Znači, ja mogu 5 mašina da operim ja i odmah da osušim, ne mora da peglam. Zašto ja ne volim da sušim veš u mašini? Koji ne vole da pegljaju, uzmite mašinu za sušenje i ispeglam po 3 majice samo od cele mašine. Kako je? Pa ne znam. Evo, ovo sam ovako izvukla. A dobro to, kako ljudi ne peglate? Ja stvarno ne razumem. Što da peglam ako ne moram? Pa da li kad obučeš viditi se? Ja kad vidim da neko nije opeglo, ja poludim. Pa šta me briga? Pa nije ništa, ja imam problem, ne ti kažem da si ti bezobrazna. Ti znaš da mi peremo 2-3 mašine dnevno? Pa ja perem 6 mašina dnevno, ja se ugovna ne ove tetrapele. Da, u porodilištu mi nisu rekli da mu stavljam ovaj put onaj, bože, široki povoj. Međutim, babica mi je Aleksandra rekla da ipak stavim.
bio nam je i Gabriel i Gabriel mi je rekao da ne moram, ali aj kao kad sam već počela da izdržim 3 meseca do tog ultrazvuka kukova. Mm. Tako da mu stavljam, ali trenutno nemam ni jedno jer je sve usro. Eto, to bi bilo to. U kakiju. Jo, da, ja sam borila da radim na televiziji. Prijavljujte se za naš giveaway. Eto. Što kaže ovaj jednu komentaru, izvuci se. Onaj tvoj video je... Da, video sam pogledala, tako obe ruke su mi bile vezane za infuziju i za još nešto. I video sam držala, ako sam ga gledala, i suze su mi išle, ali pošto sam bila oduzeta ispod grudi, jako je bilo smešno. I Elisaveta pored mene, kao šta gledaš, to ja ovako... Reku, da mi ovo trebalo sad u ovom stanju. Hvala svima u Kristinino ime koji ste pitali, koji pitate svaki dan i na mom profilu čak kako je Kristina. Sneak peek. Nećemo još je mali. Mara mi je donela kameru, iako mi je otela bila. Poenta je da ja ne mogu da vam završim ovaj vlog koji je trebao da se tiče uređenja kuće. Svi smo mogli da pretpostavimo da će tako biti. Kuhinja mi još nije gotova, kod vrata i dalje nemam ovaj ulazni deo, čiviluk i to. Rekla sam da mi je ovo već bilo palo, ovaj media wall. Sad su ga namestili, gubi mi se svetlo. Uzeli smo novu garnituru, evo to mogu da vam pokažem. Zanemarite haos, ovo prosto ne može da se sredi. I Maro, ako bi ostavila bebu pa došla ovde kod mene. Ostavljam bebu. Evo ovako. Opet ja. Kao sisa. Joj, ti spala. Ti imaš majčinski poremećaj. Ostala sam dužna da vam snimim neke stvari, ali pretpostavljam da ću to moći da snimim tek u januaru kad sve bude kompletirano, jer će majstori doći ponovo sutra da sve završe. Mada su mi završili jedno kupatilo, ostala su još vrata u Nikolinom ovom ormariću ispod lavaboja. Mi svašta nešto fali, ali o tom potom i u kuhinji fali. Ti si začuđujuće mirna. Ja sam juče bila ljudi pred nervnim slomom, tako da probala sam da vam snimam, međutim u zgradi isto se nešto radilo sa Hiltom, taj snimak ću da bacim. Prosto mi je sve je protiv mene. Stolari su iz firme God, ko ima strpljenja može da ih pozove. Kao, mnogo mislim, lepo rade, kad urade. Oni nisu loši, samo su prespori, stvarno su prespori, nije to što meni treba. Baneta mogu apsolutno da preporučim, on će opet sutra doći, pošto niko neće da mi, na primjer, zakači nešto u kupatilu, što sam od njih kupila, nego uvek treba da zovem svog vodoinstalatera, što je isto nonsens meni, ali u redu. Juče su mi doneli mašinu za veš i onda sam ih zamolila da mi je zakače, onda su mi tražili pare da zakače, mislim kod ih ne bi častila, pa su mi onda tražili pare da otkače staru, pa onda sam im dala pare da otkače staru, onda sam ih molila ponesu đubre, jer sam sama s malom bebom, oni su mi rekli ne možemo, kaznit će nas komunalna policija. Onda sam se ja setila da je to, jeste donet zakon, da ne mogu da bacaju, ali ne mogu šta bacati 3 stiropora, ono, u đubre, mislim, stvarno. Tako da, svašta nešto sam naučila tokom ovog renoviranja. Si rekla da imaš vešeraj koji jeste, da? Imam vešeraj, ali sad ne mogu da vam ga snimim, zato što je tamo ono brdo veša, pa opet je neko da mi dole piše, ih je opeglala. Tako da, kad opeglam, snimit ću vam vešeraj, koji isto nije gotov, jer sam odlučila da ove stolare ne angažujem da mi završe to što sam htela da pokačim. Da ću to vjerojatno sve imati možda na proleće. Kad Robin bude napunio 18 godina. Biće ovaj jedan divan 18. rođendan kod kuće. Htela sam, da, najviše sam se oduševila tokom celog ovog procesa stresnog, pored bebe sam se oduševila, dakle, Banetom. I ovim ljudima iz Mega interijera, odnosno Mara Home-a, to je franšiza Mega interijera, oni su stvarno me ispoštovali maksimalno i ostala sam stvarno dužna da se jako zahvalim. Došli su na moj rođendan i sve su mi to završili u roku od 7 dana, tako da topla preporuka za njih. I sada ću njih da zovem da uradimo tepihe i da stavimo neke dečije tapete.
Raduje ljubav. U dečju sobu. Njihov krevet još nije stigao, on će biti tek 25. januara, onaj lepi što sam kačila na Instagram, evo već 3 meseca se radi, valjda puno drvo, šta li ja znam, ajde neću da... čekam Presuje da, se pa se suši. Čekam da stigne pa ću vam ovaj, možda preporučiti, nadam se dođu. Mislim, to je onaj čovjek koji radi onaj kućici iz bajke, znaš ono što se stavljaju u prirodu. I on je meni otvoreno rekao, ja ovo ne mogu da završim za mesec dana, ako hoćete čekate, čekajte i mi smo pristali, sad se nerviramo. A za ovaj, najviše sam se oduševila ovim rol zavesama, to je kao roletnama, jer mi na zgradi nemamo roletne, tako da je za nas ovo spas. I sad ću da vam snimim ove 2%, radojem. Ne znam da li se dobro vidi. 2% propuštanja, ujutru skoro bude totalni mrak. I stavili smo ove zavese tu sa strane, da bude malo toplije, da ne bude samo beli zid, a ove zavese sam sad uzela od prirodnog materijala, to je draperije iz Marahoma, tako da ću njih moći opušteno da perem u svojoj novoj mašini, što sam platila priključivanje, otključivanje i odnošenje. A ovo mi je posebno prelepo. Tako da sam ovim Ibanetom najsrećnija, mali snig. Ono što ću vam još snimiti sa zadovoljstvom jeste da sam juče dobila konačno ovu ploču za sto. I ajde otprilike da vam pokažem, ovo je nešto nalik na ostrvo đubre, da stoji tamo jer su zaboravili da donesu pravu kantu za đubre koja ide ispod mog elementa. Tako da je to. I još naravno nije isfugovano, bit će isfugovano za koji dan, to isto nije gotovo. Tamo imam kao neki mali šankić, ali kao što možete da vidite, ni to nije gotovo, zalepljeno je. Sinoć je tek zalepljeno, pa mora da stoji 24 sata. Ovde smo izabrali nešto kao beton da ide, da ne bude ono čista farba. Tako da ima još mnogo. Ogledala, koga zanima, uzeli smo od Mićićkinog brata, on je staklorezac, tako smo stavili ovo jedno veliko i u garderober. A ovo sam juče dobila iz Zare, ja sam žrtva belog ponedeljka. Nije mi bilo dosta da naručim sve ono na crni petak, pa sam naručila i ovu neku džemper trenerku i sad gorim pa idem. Maro, imaš li nešto da kažeš za ovaj moj neuspeli vlog? Neko, što ti je neuspeli? Jako sam dosadna bila. Ti ne možeš u životu da budeš. Ružna i dosadna, tako da vam se izvinjavam. Sljedeći zajednički video bit će sigurno neki tematski video i bit će mnogo... Biće moj vlog posle tvog. Da, bit će mnogo, mnogo zabavnije. Ćao!